Dejan Mladenović iz Dubone kod Mladenovca počeo je da se bavi ovčarstvom gotovo slučajno pre par godina sa svega 11 komada. Ideja je bila da ima životinje za svoje potrebe, međutim od te 2016. do danas broj se uvećao na 54 grla. Ja sam se počeo se bavim 2016. godine i to ništa nije bio neki ozbiljan start. Znači bilo je 11 komada jaganaca, ajde prvenstveno da sam to hteo za svoje potrebe da imam. Međutim, eto, to mi je bilo interesantno kada je ta priča krenula, kada je krenula jagnjenja. Počeo sam da ostavljam za priplod jagance, eto, malo po malo. Raslo je do nekih, hajde, recimo, pa da, 30 komada. Tad su krenule i subvencije, odnosno na 10 dalaže, na 10 krenule subvencije. Kasnije je to, taj broj popet za minimalno subvencionisanje na 30 komada. Hajde, kad već imam ti nekih desetak, zašto ne bi 30, nema to neke velike razlike. Od 30 je već ono krenulo i ponovo jagnjenja, ustavljao jedno po jedno i evo sad smo nekih 54 komada. Sad sam na pola željene cifre. Ovaj mlad momak ne krije ambiciju da farma prestigne trocifren broj, te krajem ovog leta planira proširenje objekata. Ovaj objekat koji vidite ovde će već pa krajem leta početi adaptacija, proširenje. Tada će biti za nekih između 120 i 130 grla po smeštajnom kapacitetu. Vidjet ću da li ću se zadržati na tom broju, da ćemo još malo da širimo, ali ispod tog broja svakako neću. Mladenović imaju svojih 12 hektara, ali se pod zakup obrađuju još 13 hektara, jer je za ishranu ovaca potrebno kvalitetno hranivo koje uglavnom sami pripremaju. Hranu spremam, desilo se, ajde u proteklih možda 3-4 godine, da je malo nešto sena zapalilo, ali to su bile male količine, možda, ajde ako sam dokupio, recimo možda 3-4. Ujutru ide zobljenje, nakon toga se laže i seno, popodne ponovo seno, uveče, znači već ono, reci pred mrak, ide usova slama i to su neki glavni obroci što se tiče ovaca u standardnom periodu hranjenja. E sad naravno to ima kad su u laktaciji, kad su pod jagancima, period odlučivanja jaganaca, tu se malo režim ishrane menja, ali u bazi to je to. Kako cena žive vage nije bila popularna, umjesto prodaje ovih Wirtemberg primjeraka, odlučuje da radi preradu mesa, što se u njegovom slučaju izgleda isplatilo. Žensku jagnjad u 90% slučajeva ostavljam za svoje proširenje stada, za remont stada, za pomlađivanje. Mušku jagnjad do skoro sam prodavao nešto kao priplodni materijal, nešto kao za klanje, dok nisam počeo preradu mesa. Sada već evo mušku jagnjad pa i ne prodajem uopšte živu, sve ide u preradu. Tako da tu sam našao neku bolju modelu štelju, znači sušeno opće meso. Sad planiram i to da proširim asortiman proizvoda, da ubacim proizvode sa kačkavaljem i tako redom. Tako da ono, krenuo sam u tom neku pravcu, prerade opće. Pa u zavisnosti od potražnje to još uvijek radim, zato što još uvijek nisam završio hladnjaču, tako da malo sam ograničen što se toga tiče, ali evo, Bože zdravlje, spremaju se objekti i za hladnjaču. Tako da čim to bude gotovo, onda će da krene i počeo sam sa veoma malom količinom čisto da ispipam tržište, da vidim koliko će to meni da ide i kako. Boga mi, na moje iznenađenje krenulo je mnogo bolje nego što sam očekivao. Tako da, kažem, nema pravila, traži se podjednako, zavisi ko šta voli, kobasica i sušeno. Kada se nagomilaju sezonski poslovi, angažuju se i po koji radnik, jer ovi domaćini imaju zasade pod voćem, od višnje, kajsije, šljive pa do vinograda. Kako kaže, od svega pomalo. Dobrom organizacijom postiže se, tvrdi Dejan, sve. Subvencije mu redovno stižu, te je posebno pohvalio svoju matičnu službu. Zato sam se opredelio, kao što neko posebno sme da trpi, tako da, fenomenalno. Znači, što se tiče toga matične službe, odnosa matične službe Ministarstva poljoprivrede, Uprave za agrarna plaćanja, to stvarno imam samo reći fokus. Dejan se opredelio za ovaj posao. Tvrdi da mu nije žao, jer želi da bude svoj na svome. Prvi planovi se ostvaruju i mi smo ovom mladom momku poželjeli da ovaj zacrtani cilj od 120 ovaca brzo dostigne. Ukoliko ovčiji delikatesi budu u potražnji, možda stado bude mnogo veće. Važno je da je on ispunio prve svoje snove.